U Vojvodini smo imali u poslednjih meseci i po dana 4 slučaja nasilnog preuzimanja vlasti u opštinama gde je po volji naroda izbornoj vlast vršila Demokratska stranka svojim koalicionim partnerima. Čime su bili praćeni te aktivnosti? Šta se dešavalo u tim mestima? Ja ću navesti samo primere. Žitište. Razbijen prozor u sred noći, razbijeni prozori na kući pokrajinskog poslanika, u kući gde mu je boravila te noći porodica.